Kako da vam kažem dobro jutro kad nije dobro jutro? Nije dobar dan i dobro jutro. Ponovo voda? Ponovo. Pa dobro, ovako ćemo stalno. Ajde dođite, stanite tu da si popričam. Ne ba stalno, posle svake 2-3 godine. Pa kad je ono... I onda. Ovo je, ja sam sinoć bio, vratio sam se gola voda, bio sam iznad Rasnice. Tamo je put odnela bujica. Pa to izgleda ista voda koja prođe i dođe. Da. To je to isto, jel? Jedna se deli, tamo jedna ono. Ponovo isto. Ovo je kanal koji ide uzbrdo. Znači sve preko asfalta pola metra u dvorišta, jedno u drugom, treće vamo. Ko je zagrađen manje, ko je... Voda mora da prođe. To je nekad bio... Bio je propust, je tamo gde je sad ovaj pond. I oni su ga ukinuli, ne treba. Ovo kad su radili... Putevi, da, putevi. Pa je onda bilo rasprava ko treba to da sredi, da li treba koridori, da li treba grad. Pa još uvek se... Ti koridori su ga i sredili. A koridori su ga sredili, da. Pa se sećam da... Dobro jutro. Pa se sećam da ste predsedniku pisali države da je trebalo da... Da vam pošalje inspekciju neku. Oni ga ste pili dok vas stiglo pri njega. Oni su ga ste pili. I tužba je urađena i sud je donao odluku da se vrati. Međutim, sad ste ponovo žalili putevi Srbije. Da. I čekamo konačnu odluku rešenja. A sud je donao? Donao odluku da se vrati propust. Sad neće tehnički da ga vrate. To je njihov problem. Gde je vaša kuća? Evo ono, sad će da uđeš tamo da ište opet. Vaša? Jasno. To je vaš, a ono tamo iz? Je li ima unutra vode? Nema, nema, sad nema. A kod vas je li bilo vode? Preko ogradu i unutra. Vas ne bilo, to je suvo. Kod vas je suvo. Ovo je vaše dvorište? Na tamo sve. A njive gde su vam? Iza. Iza. Je tamo voda bila? Sve. A šta ste imali? Krompir, luk, bašta, sve. Sve otišlo? Eno ti pogledaš. Možda pogledaš. A kod vas? Isto. Isto. Pa dobro, ali... Samo nisam nije prošla kroz... Ajde neko od vas, evo vi ste tu mlađi. Kakvo je rešenje, aman? Ne može svake godine... Pa oni sad u savet mesne zajednice neka rešavaju. Pa mi... Vi ste u mesnu zajednicu? Mi. Kako ja to kažem, simbolično, udarite pesnicom u sto. Nema ništa, koga god da udariš, ovi iz opštine kažu nema rešenja. I juče su bili, kaže nema rešenja. Pa evo, Miloš Šolić bio malo... I od jutra beše sa ovo. Kaže... Šolić je bio malo pre tu. I šta su rekli? Dobro, on će sad u pola da... Rešenje mora da traže oni, a ne mi. Dobro, ali mesna zajednica, ko je predsednik sad? Isti? Veselinović, ne. Smenjeni. Tikica. Veselinović. Tihomir. Tihomir. Pa i šta, ste sakupljali savet mesna zajednica, šta kaže? Dođite ovde šef. Čekaj, kaže, to kad se desi kasno. Kad ovi iz opštine kaže nemu rešenje, mi šta da radimo, pijuci pa da kopamo, a? Šta se približavamo, mi ga ne možemo rešiti. Ja se brim koliko puta, 10 puta način plavi. I svaki put uopšte vidimo raspravljeno se bilo ko se reši i nikad se ne reši. I kod vas je ovako kako je ovde bilo, je li tako? Isto, to ti je to. Poplaveno, ležim, i to strik. Kod tebe da se reši? Pa ne, kada ideš jedno, kod tebe dole ili kod mene, ajde. A moj, neki li tamo, nek slika i tamo i ovamo, ko?